ja ti već radim iza leđa. Car javno pripretio Maji, a njena reakcija. Maja Marinković je otišla do izolacije da se presvuče, a na njen dečko Filip Car se u tom trenutku našao baš ispred nje gdje je uz cigaretu pokušavao da se smiri. On joj je još jednom jasno dao do znanja da je bivša, a njena reakciju niko nije očekivao. Ti si mene polivala vodom, od večeras mi ni drug nećeš biti. Uveliko ti radim iza leđa, rekao je car. Ne, nećeš se preseliti, a ja ću ti se popeti na glavu, rekla je Maja. Maja je ušla u izolaciju, kako bi se presvukla, pa se odmah požalila Aleksandri Nikolić. Car mi kaže kako radi meni iza leđa sa tobom, rekla je Maja. Rekao mi da ću ga zapamtiti i da će da ima odnos namerno sada, jeli znate, Marijana? Pričala je Maja. Ma ko će sa njim da bude, tešila je Zonjićeva. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.